Ponovo u šume, opet se ne bojimo, mačevi su ovde, što je to jedna gomila kerova sa svojim glasnicima koji misle da oni razumiju govori, i to kad se izbru pero, vraća se ovamo, pereće odmah da kaže da, izvini, molim te. Jer mi se dešavaju situacije kad sam četvronoški na zemlji da mi pritrčavaju kerići i da hoću da se igraju, pa se onda zbune, ne znaju šta sam. Tako da ovo je za svaki slučaj ne da ih mlatim, nego da budu upozoreni. Cijela priča je o pravljenju firme, ne o borbama i nedeljnim treninzima na otvorenom. Inače, u pitanju je rani novembar 2016. u Beogradu napolje nekih 18 stepeni, božanstveno vreme za mlaćenja i lomljenja. Ispod mene je blato, pa ima sloj lišća i onda je to od najmekše strunjače koje postoji u sali. O provetravanju i osvetljenju neću ni da govorim, znači ovo su idealni uslovi za kombativ obuku. Međutim, šta je najbitnije u onoj životnoj kombativ obuci koja se meni dešava ovih poslednjih meseci, zbog čega sam ja pošandrcala u proteklo vreme. Kao što sam rekao, prošli put konkurisala sam kod Razvojne agencije Srbije za start-up kreditiranje. U čemu je bila poenta? Oni daju pola para, mi dajemo pola para. Sad, što oni daju pola para, u toku projekta je provaljeno da oni ne daju za operativne troškove, nego daju za osnovne troškove, nešto je protrčalo, nebitno. I sad, s obzirom da ja neću da pravim motor sa izvedenim fluksom, mislim, ili lansirnu stanicu za rakete i takve stvari, meni trebaju pare za sirovine, nešto hoću proizvodim, nešto hoću da bacimo odavde u inostranstvo. Znači, ovde bi neki ljudi počeli da rade i ovde bi neki porez počeo da se sliva u ovu javnu državu. I onda ja, kao svaki uredan građanin i neću reći patriota, mene svi zazivaju da ja nisam patriota i ja generalno nisam patriota, ali ja nameravam da plaćam porez u ovoj državi, što govori o mom patriotizmu više od svih ostalih, da izvinete, prosiravanja. Znači, ne bi kupila stan u Monte Carlo kao naši teniseri, političari, muzičke zvezde i ostalo društvo, i onda se ladila sa svojim patriotizmom, ne plaćala porez, tako šušne, i onda čovjek mora da bude spreman na ovo. Znači, nego bi taj krvavi porez ostavljala ovde da, recimo, mogu određeni doktori i medicinske sestre da se kurče guze, maltretiraju i određene šalterske službenice koje nisu svesne da se finansiraju narodnih para, krvi, znoja i ostalih tjekućina, jel? I šta se desilo? Desilo se to da oni daju za osnovne troškove, a ne za operativne troškove, dakle Razvojna agencija Srbije. To smo mi saznali dok smo već bili u toku programa, znači ne pre toga. I onda je došla neka mala fina devojčica iz Razvojne agencije i mi smo se svi okačali na nju, ona se na to izbezumila. Ja inače interno zovem balerina, zato što je tako sva preosetljiva. I mala balerina je onda zvala, pa nije mogla da dobije informaciju, pa je otišla, pa se vratila sa informacijom i na kraju je shvaćeno da ostajemo na istom. A pritom je devojka doživjela traume jer je rekla nemojte tim tonom mi se obraćate. A misli se, zašto su te, znaš, kao mlada si, lepa si i fina si, kao, to nije dovoljno ono da preživiš kao građani ove zemlje, treba budeš malo otpornija, znaš, ako će svaki majmun da te izbezume i da te poremeti, da ti uništi štitnu žlezdu, pa što radiš što te posle, što nisi balerina. Sve u svemu, ispalo je da oni daju samo za osnovne troškove, da oni ne daju za operativne troškove, ali su rekli možda ćemo ići na 80-20, znači 80% operativne, 80% osnovnih troškova, znači za mašine i te budalaštine. Šta su meni osnovni troškovi? Kompjuteri, fotoaparati, mislim budalaštine. Ja nemam nikakve specijalne mašine, cincelatori i budalaštine koji će to da rade. Meni je sve u sirovinama i u pakovanju i u odlasku napolje.
I elem, sve u svemu ispalo je da oni čak ne snose ni to, nego mora da se oduzima PDV, jer oni neće platiti PDV, a PDV koji je država naravno uvela, država to neće ni da plati, to za njih ne postoji, sad misliš šta da radiš. I onda smo mi danima preračunavali neke papire bilanse gde smo oduzimali i izbrajali te PDV-ove, ono, puta 0 sa 3 puta 100 kroz 120, mislim, to je pošandrče kao. Jer ja sam čovjek kod akcije, znači ja nisam za te priče, ja nisam rođena za knjigovođu. To mene nervira i ja volim ljude koji, ja volim ljude koji rade svoj posao, tako da ja ne moram da radim taj deo posla, ne moram da se bavim nekim drugim stvarima koji su kreativniji za mene povoljnije. Sve u svemu, ja sam, znači, negde, ja mislim da je tada tu bio avgust negde, otišla da branim svoj projekat, i tu se izdešavalo svašta pred tom komisijom, jer ja sam osoba koja govori istinu, svoju istinu. Znači, istina ima više, jel, i percepcija je istina, ali nisam baš neko ko će da klekne, sagne glavu i te fore, jes da sam glupa ko ništa, ali nekako mi ti momenti ne odgovaraju, nisu u mom fazonu. I kada su me pitali određene stvari, ja sam imala određene stvari na određen način i odgovarala. Znači, to uopšte nije bilo jao kako je. I onda sam ih pitala, dobro, šta vi očekujete od mene? Znači, postavile ste mi prepreke, ja sam rekla, ja ću da zagazim u nepoznato i neću da se povučem. Šta vi sad hoćete da stojim na istom mestu i da kukam kao, evo, država je dala pare, evo mi ga visi pauk sa telefona, sad, ako mi upulo, nije mi upulo. Ne, on visi i dalje, čekaj, sunce, ne vidi se. U svakom slučaju, mesec i nešto dana kasnije meni je došla odluka Razvojne agencije Srbije da oni mene odbijaju. Međutim, meni u isto vreme došla odluka Direkcije grada Beograda gde oni meni daju za isti taj moj projekat, koji sam isti biznis plan, isto sve isto sam kopirano. Oni meni deljuju prostor na korišćenje na 2 godine, znači da ne plaćam zakupninu, ali da plaćam struju, vodu, grejanje, ovo i ono. Prostor bi me inače koštao oko 750 do 850 evra mesečno da plaćam zakupninu, iako se nalazi na župlji lokaciji, jer je u pitanju prva gradska zona, mislim, ali nema veze, kao dobila sam svoje kvadrate i sad ću malo da ih sredim, ako me ne potkači inspekcija i to, gledam da pokrenem tu proizvodnju pa da se to sredi kako valja. Međutim, šta se desilo dalje? Ja sam umeđu vremenu otišla jer sam pronašla da postoji preduzetnički servis pri svakoj opštini. Otišla u moju opštinu koja je Savski Venac da vidim kako meni taj preduzetnički servis može da pomogne. Ajde sad kao da vidimo šta država kao sve može da mi pomogne, da ne bude da nisam pitala, kao godina je preduzetništva, pazite, sad je novembar, godina je preduzetništva, mislim, dok su se oni smilovali sa godinom preduzetništva, vreme je prošlo. Plus sam ja kao ženski preduzetnik, mogu više da ležim, a i ljudi me gledaju u duljini, a i svaki 5 sekundi se osvrćem da vidim da li je neki ker naišao. Pokušavam da nađem s koje strane se najbolje vidim. Dobro. I znači, godina je preduzetništva, evo nas u novembru mesecu, ja ne znam kada će oni da počnu, znači sa tim forama svojim. Tek sve u svemu, znači u opštini Savski Venac, pitam ja matičarku tamo gde je, kaže eno je tamo, znaš, prazno mesto, a dolazi neka riba i donosi, ne znam, kifle i pereci iz pekare. I pitam matičarku, hoćeš u tom momentu je nekih 11 sati pre podne, je kao dobro. I ona ode do tog mesta i ja skapiram da riba koja nosi kifle pereci iz pekare je dotična koja je u preduzetničkom servisu. 6 dana kasnije i eto, ću tako da izbacim iz svog rečnika samo kad bi mogla da smislim način da bipne nešto iza dogod govori. Baterija mi je vrisnula pre nekih 6 dana, umeđu vremenu sam imala neke strahovite količine posla da odradim. I držač za mobilni mobilni telefon
držaš da mobilni telefon kineske proizvodnje nešto više neće da radi, da li ću morati ga očistim ili neću, za sada držim sama, držim postojano kao gliserina dok mi se ne ukuči ruka i dobijem karpalni sindrom. Elem, priča je stala, znači, na ribi koja radi u preduzetničkom servisu opštine Savski Venac, dakle, ona se zaukla iza nekog zida tamo, čuje me sve vreme, ja pitam, čekam, bila tu još neka žena kao čekaj, ja rekao, ja ću samo da je pitam šta mi se nudi i to da znam pa da zakažem ako treba, ne, to se ne zakazuje, nego dođeš tako pa čekaš kao majmun. I znači, pitao ja tu ženu kad je pauza, ona kao pa ne znam, oko tipa po 11 do 11, tako nešto, u tom momentu je 11 i 18, ja pogledam na telefon. I čeka i dolazi neki čovjek i kao nešto za kamion mu treba gde je to, kaže ova pa tu, i on kaže pa gde je ona? Ja se na to okrenem i lepo mu kažem da cela sala čuje, eno je iza zidića i jede kiflu, i u tom momentu ona je to čula, izleti kao furija, što je vrlo onako nevjerovatno za jednu mlađu ženku, pre 30 godina, vrlo nevaspitana i bezobrazna. Mislim, ja jesam prostakuša i sve ostalo, kad se radi posao, onda mora poslovno da se radi posao, inače nema ništa od toga. I Elem dotična krene da vrišti, šta je? Imala sam pauzu, ja sam radila za vreme pauze. Mislim, koga boli briga šta si ti radila? I krene da urla. I u tom, to je tako bilo onako džiberski, odvratno, grozno, usred one opštine, i u tom momentu ustane ona žena, ja kao stojim i gledam, skapiram da u torbi imam nunčake, koje inače nosim sa sobom, kad god sam u poprilično kratkoj suknji i u štiklu, jer ne mogu baš da manevrišem ako me neko nešto neprijatno pita ili pokuša, i shvatim, desili se neki haos, da kaže, piču iz usred opštine, ja ću nastradam jer ja praktično imam naoružanje. To što se nučaki tretiraju kao mlatilice za pirinač, njih ne interesuje. I ja kao krenem da se povlačim i ta druga žena izleti ispred mene, ta što je čekala ovu prvu, i krene da urla, ko ste vi, šta ste vi, rekao je, šta je danas dan poremećenih štitnih žlezda, kao. Te u tom smislu, znači, moje kontakti sa preduzetničkim servisom opštine Savski Venac su završeni. Znači, ja sad od takvog jednog stvorenja tražim neke informacije koje su mi bitne, a da ona ne ume normalno da razgovara i da nije vaspitana i da je doveo neko preko veze, jer zna se kako se u opštini dobija posao, i sad je išla priča, ako se izabere taj i taj će dobiti posao u zavisnosti od toga, međutim, na sreću, taj nije izabran za predsjednika opštine itd. Znači, naše male, sitne, gadne političke igre koje će užasno da nas koštaju, već nas koštaju. Kako se zove, znači ja plaćam porez kao buduće i za nju. I baš sam pričala, baš sam pričala nekome, kako recimo u Razvojnoj agenciji Srbije, to su sve hajp, sređene ribe, muškarci od delca, sve stilo, ne zna se stilo, drnde mrnde. Ljubazni su do besvesti, ne veze što su me ispalili, oni su divni i ljubazni i to je njihovo pravo. Opština Savski Venac, onaj pozadi deo, to je estetski, Giljam dade Dudureste, ono je strašno. I, elem, znači, ništa ne uradih u ovom preduzetničkom servisu opštine Savski Venac, ali sam zato dobila instrukciju iz gradske direkcije da ja sad moram da otvorim firmu, i ja krenem da vidim kako ću da otvorim firmu i krenem da pretražujem po netu kako se taj ekstremno komplikovan posao radi i koliko je to država olakšala nama da otvaramo firme i koliko je to u stvari jeftino. Nema frke, kao snimački ulog ti je 100 dinara, ma super, ako je to odmah, evo, kad ja tamo, međutim, prvo ako
prevrnuh uzduž i popreko ceo internet i nađoh kao najtačniji neki tekst tipa kako osnovati firmu u 10 koraka, koji sada više ne važi jer se sistem razlikuje. Napisan je pre par godina, tad je bio super napisan, ali sad više ne važi. Iz tog teksta ja saznah da mi je potreban osnivački akt i to se danas zove odluka o osnivačkom aktu, pričam za firmu DOO, ne za preduzetnika. I pored toga potrebno mi je registraciona prijava u APR-u. Dakle, ja lepo odštampam sa sajta APR registracionu prijavu i odštampam taj osnivački akt koji treba da malo izmenim drm traso, i to je to ako treba da ga izmenim i da unesem svoje podatke. Popunim ja to i malo se izbezumim na određenim delovima i lepo zapucam u APR jer tamo oni jedva čekaju da se pokrene proizvodnja u Srbiji, te će mi pomoći, a i u dotičnom tekstu na internetu je bilo nemojte odmah sve da sređujete jer možda nam se desi da vam prijava bude odbijena zbog neke budalaštine, nego blago nama, lepo vi u APR neka oni to prekontrolišu pa onda predite ispravno. I ja tako mlado glupo uletim u APR, nađem na infopultu neke dve žene koje rade i primi me jedna svetlije smeđa, riđasta ovo i ono. Ja krenem da je pitam, jel vidite ovo, jel vidite ovo, jel vidite ono, i žena postane, nije ona bila bezobrazna prema meni, ali ona je mene tako otkačila u 3 sekunde da sam se ja tako izbezumila. Ja ovde nisam plaćena da vama dajem informacije. Te mi ti sediš na infopultu, ja ne znam zašto si plaćena da imaš te divne namanikirane nokte tu, kao i da se praviš pametna, ono. I, kako se zove, ja krenem da se ubeđujem sa njom da mi pomogne, jer fucking registraciona prijava za APR ima ono tipa 20 strana i unutra stoji svega i svačega. Kako će tu da se snađe, mislim. I na kraju ja ne uradim ništa, izađem i poludim, dođem plačući kući, poludavam. Tamo sam htjela da uštedim pare, da angažujem nekoga drugog. I onda shvatim da mi nema druge priče nego da ću morati da platim nekoga da mi registruje firmu. Sad te akcije koštaju od tipa 6.000 do 20.000, sve u svemu mene je koštalo ta najjeftinija verzija da pola posla rade oni, pola posla radim ja. I znači njima sam platila 6.000 njihovu uslugu i još 1.000 dinara za drugi pečat, znači ja dobijem, evo ovako, ja dođem kod njih i dajem, u pitanju je advokat u centru grada i ima asistentkinju koja radi te poslove, koje to znam. I ja njima, blago meni, dam 6.000 je bilo za pečat i za njihove usluge. Znači, potrebno je da platite pečat. Pečat obično košta oko 2.000, može čak i više, meni to izašlo jeftinije i ja im kažem, jel mi treba delovodni, pa kao treba će kasnije, preko jel mogu da odmah platim delovodni pečat, da me ne gnjeve. I ja tako za 2 pečata i za njihovu pomoć dam njima 7.000 i dam im 6.000 da plate takse. I oni za te pare meni popune registracionu prijavu i osnivački akt, to jest odluku o osnivačkom aktu, i to odnesu u APR u dogovoreno vreme. Ja sam njemu dala kao advokatu, upravo mi ističe i ova druga baterija, sad ću da prekinem ovaj snimak pa ću nastavim posle. Znači, njemu kao advokatu sam dala ovlašćenje da u moje ime može da odu u APR i da predate prijave. Znači, calim ja čoveku 13.000 dinara za 2 pečata i da me registruje APR-u i određenog datuma kad smo se dogovorili on to i uradi, to je ta devojka, i onda me nazovu da dođem kod njih i da sada registrujem firmu u opštini i sad, pošto je najbliža opština Stari grad, ja odem sa tim papirima, uplatim još 2.000 i nešto, da li 2.160 ili 2.600 ili 2.800, nemam pojma, u jednom 5-kilometrskom redu tamo u pošti blizu opštine. Odem, registrujem tu firmu i onda im vratim papire, bog te, i šta je tu nešto još bilo? Tek da li sam ja tog dana ili, ne znam, sledećeg dana došla da uzmem svoju firmu i ja sam generalno imala svoju firmu. Sad sledeći korak je bio da odem i da otvorim račun u bankama. Znači, čim sam ja
kod njih završavala taj posao, oni meni kažu da oni imaju njihovu knjigovođu koji to radi super, inače cene su oko 100 evra za grad Beograd, za knjigovođu, bla, bla, bla. Mislim, super, ja još uvek nisam likvidna, mislim, odakle mi pare da sad plaćam knjigovođu, a da bi mogla da se registrujem dalje, ja moram da imam ugovor sa knjigovođom. Ok, nije problem. A onda mi kažu da imaju divnu saradnju sa tom i tom bankom. Ja kažem hvala najlepše, vidjet ću, razmislit ću, bla bla. I kako sam ja izašla iz njihove kancelarije i krenula dole u rodu i deo u onom podzemnom prolazu kod muzičke škole Mokranjac, kod Doma omladine, tako meni zazvoni mobilni, eto, slučajno te žene iz te banke, da mi ponudi njihove uslove, rekao, dobro, okej, mislim, ništa, ja sam bila skroz ljubazna, nisam htela, ali to mi je bilo za nauk da kad dođem kući, da poznajem 2-3 glavne banke koje znam i da se raspitam za uslove. I naravno, banka koja je imala najbolje uslove je banka kod koje već imam onaj račun i online i levo i desno i ovo i ono i onda se odlučim da odem da uradim tamo. I mada me nerviraju zato što u posljednjih kao godinu dana se oteljavam svaki put dok sačekam na red kod njih, ali ajde kao okej. I odem da otvorim te račune i onda ona meni da neku jednu hrpetinu papira koju treba da popunim i onda sam ja tako mučena u banci kao sedela i 230 papira ispunjavala potpuno istim podacima, ali potpuno imbecilnim istim podacima, to je moglo na 2 papira ide. Nalupala sam se pečata svoje firme za sva vremena, tako da me je sva želja dečija minula, kao tako, posle jedno pola sat meni se to smučilo i onda kao dosta se ja igrala s ovim pečetima. I da, što se tiče registracione prijave u APR-u, šta je potrebno? Na kraju sam shvatila zašto sam ja dala pare i zašto meni na infopultu u APR-u nije rečeno ništa. Suštinski, ono što treba da znate, znači jeste vaše ime, prezime, adresa, opština boravka, recimo informacije koje bi trebalo da naučite negde najkasnije do kraja osnovne škole i pored toga jedino treba da poznajete šifru svoje delatnosti, a to ima da se proveri na sajtu APR-a, apr.gov.rs, tako nešto, i znači svoje pretežne delatnosti. Sad, možete se registrovati za šta? I za šta god poželite i možete se baviti time. Međutim, šta god drugo da radite, vama je potpuno dozvoljeno, nije potrebno da se doregistrujete. Jedino što ne smete da radite jeste da proizvodite i stavljate u promet oružje i drogu. Mislim, za lekove važi posebna neka priča, dozvola ovo i ono. Ali, znači, nedozvoljene supstance i nedozvoljena sredstva, sve ostalo vam je dozvoljeno, to je potpuno u redu, to je okej, nema ništa protiv, ja sam za to. Međutim, registraciona prijava u APR-u je tako koncipirana da izbezumi svakoga, 200 papira se vrti za bez veze, za ono što može da se na jednom jedinom papiru napiše i silne pare vrte silne agencije koje posreduju oko osnivanja firmi, baš zbog ovoga. Znači, ako sami budete popunjavali registracionu prijavu, a meni je sad žao što to nisam tada uradila sama, onda je potrebno da znate samo svoje ime, prezime, adresu i šifru delatnosti i to vam je bukvalno sve. Sve što ne znate kako da popunite, ostavite nepopunjeno, šta vas briga, onda vas zovu da dopisujete i to je to i zajedno dopisujete. Znači, nema niko da vas munta kao mene, ona žena na infopultu. I znači, uradih to u trajanju od 5 sati u mojej izabranoj banci i onda su mi rekli tipa za nedelju dana će da mi jave da su mi računi aktivirani ovo i ono. Umeđu vremenu, znači ja sam se srela sa svojom prijateljicom koja je knjigovođa i kako se zove, imamo dogovor da dok ne postanem likvidna da ona meni to radi za džabe jer ona vidi da ja nemam nikakav promet, znači mužu ili ženi možete da lupete šta hoćete, ali svom knjigovođi ne smete ništa jer knjigovođa vidi i zna i kako može da reši problem, kako idu pare i gde idu pare. I nas dve se nađemo i onda ona meni objasni da treba da odem u PIO fond, to je onaj u Nemanjinoj ulici, da se zaposlim zvanično i pritom ja nakupujem nekih silnih obrazaca gluposti za koje mislim ne znam šta će mi.
Da bi ja shvatila da meni nijedan jedini M obrazac ne treba, potreban je ugovor o radu i u tom ugovoru gore na vrhu treba se napiše da ste direktor, da se zna, to je vlasnik direktor, da vam ne bi po pogrešni šifri obračunavali plate, penzije, ovo i ono. Znači, ode se upio, ja sam otišla negde posle 2 popodne kada više nije bilo deljenja brojeva i onda sam čekala bukvalno par minuta da stignem na red, jer se gužva raščistila. Samo sam im predala, znači, te papire iz APR-a, gde ja dobijam svoj PIB broj, ne znam, broj poreske prijave, drmtras, nemam pojma, neki takve gluposti. Žena je tu uzela, sama mi je odštampala M obrazac i sve đuture i registrovala mi je firmu. Sledeći korak je odlazak po zdravstvenu knjižicu, pogotovo ako imate dete i osiguravate dete. Znači, odete u, jao Bože, ovde sad ide moment. Znači, RFZO fond opštine Savski Venac, jao Bože, gospode, nesposobnih ljudi. Znači, ja sam pre nego što sam počela da osnivam firmu i da jurišam sa papirima, počela da zovem moj RFZO fond na Savskom Vencu, ni na jedan jedini telefon niko se nije javljao. Onda nazovem glavni, taj u Nemanjinoj, za zdravstvo, onda mi tamo ljudi, bog znam kako ljubazno mi daju još telefona, onda mi kaže, pokušajte na mail da pošaljete to i to, i znate, ona je sad na seminaru, da, misli se kako da ne, verovatno će na tom seminaru da je uče kako se sa klijentima kao razgovara ili još nisu stigli do tog visokog seminara. I ja napišem mail, posle 5 dana kao odgovori mi se na mail, ali odgovori mi se nogama, neko je to uradio onako kao copy-paste, ušto nije ni pročito. Onda ja pošaljem drugi mail i kažem, jeste vi pročitali ovaj prvi mail? Znači nisam vas pitala to, nego sam vas pitala to, ćete mi odgovorite kao, evo zovem vas, niko se ne javlja ni na jedan telefon kao. Dajte vi nama vaš telefon, sad ćemo da ostaje, znači u momentu kad mi je došao taj mail, dajte vi nama vaš telefon, ja im pošaljem momentalno i onda sam ih čekala i čekala, nikad mi se nisu javili, ali sam zato otišla 2 puta dole do RFZO fonda, je pitala i rekla, vama se gore na telefone niko ne javlja, oni su gore, posebna ekipa, aha, divno, znači tako radi RFZO fond Savski Venac, oni gore su na Marsu, na edukacionim seminarima i ostalo, a dole pičve ispatkao i ostalo zato što dolaze penzioneri da zamenjuju knjižice. Ja sam otvorila novu knjižicu, ali još uvek ne elektronsku knjižicu. Kad sam ga pitala, jer ja treba da uplatim 2 puta po 400 dinara lične karte i to, on je rekao, ne, prijatelju, jesi siguran? Ne, ma nešto, to, evo ti ova stara knjižica i to je to. Važi. No dobro, pošto sada imam knjižicu i to starog tipa koja važi do 21. januara, niko mi ništa ne govori, znam da postoji ova uprava i ovo i ono, ja obaveštena nisam, meni je čovjek na Savskom Vencu dole u Vojvoda Milenka lepo rekao da za tebe ništa, ono. Tako da se vidi kako su sve naše službe dobro ukomponovane međusobno i kako ljude briga. Umeđu vremenu mi je javljeno da su mi računi u banci postali operativni i onda sam ja došla da, kako se zove, pošto je to se desilo, da uradim i zahtev za e-banking, pošto će mi to biti neophodno dalje. I uz to dobijem neki čitač kartica onoga, trm-tras, bla, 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 bla. I sve je to određeno kako treba, s tom ženicom koja radi u toj mojoj banci i koja je zadužena, ima šalter samo za to. I bog znam kako na kraju smo se isprijateljile, mislim, ko ne bi kad se provede 3 sata zajedno, kao. I ponovni susret sa knjigovođom u određenoj kafani, posle toga odlazak u poresku upravu za moju opštinu na Zelenjaku, naoružane M obrascima i svima, ponovo mi ništa nije bilo potrebno, sve se to jako brzo uradilo, negde tipa ranije popodne. I posle toga, šta je još bilo? Da, kao osnivački kapital od cijelih 100 dinara, znači možeš da platiš
od sada pa u sledećih 5 godina. Ja rekao, daj da ga uradim, mislim, odmah, da ne razmišljam. I onda kad sam dolazila za e-banking u banku, onda sam uzela taj zahtev i kao platila tih celih spektakularnih 100 dinara, u reku, dobro, ako mi je ovo država uzima, jer mi je do sada uzela tipa kao 10.000 na razne formulare, priznanice, takse, gluposti, ovo i ono, ajde, kao ovo je super. I ja uplatim to i ona meni kaže da je sad sa ovim papirima idete u APR kao da prijavite da ste uplatili osnivački kapital i ja lepo nazovem APR kad tamo sa Marsa pala devojka na informativnom telefonu. Ja rekao, treba da donesem za ovo, je li to sve što treba da donesem ili ne, da vi treba osnivački? Rekao, da, ja sam ga uplatila. A koliko ste uplatili? 100 dinara. Kaže, 2800. Šta 2800? Taksa je 2800. Pa znam, deda je platim, kao, pa to dođete u APR i onda tamo će vam se reći, rekao, hoće na infopultu sve da mi kažu, hoću opet sa onom ludajom da se srećem, kao, zbog 100 dinara, kao. I rekao, dakle, možete ideja, kao, za osnivački ulog da se plaća 2800 dinara za moj ulog od 100 dinara. Kao, pa to su, taki su propisi, ono. Aha, važi. Dobro, znači do sada, što se tiče kopiranja, skeniranja, uplatnica, ovoga, onoga, znači sve negde đuture firma može da košta od nekih 15.000 do nekih 20.000 dinara. Znači ništa da 100 do 200 evra ste pukli da niste pogledali, da niste počeli ništa, samo da namirite državu. Da, ono što je vrlo bitno, najminimalnije, uvek se upisuje minimalac za platu, i najminimalnije dažbine koje moraju da se plate iznose nekih 12-13 hiljada mesečno, to će otići na naš divni RFZO fond, znači na zdravstvo i na vaše penziono, na koje naravno ne možete nikako da računate, jer prvo ne znate kad ćete da umrete, a drugo, ako i ne umrete pre penzije, možete skapovati od gladi sa penzijom. Znači, zato je bitno zaraditi novac da ne zavisite od penzije. Tako da ću ja sad svakog meseca, znači, ne na proizvodnju, meni će svaki mesec da košta 100 evra da dam državi harač da bi me akale šalterske službenice, doktori i njihove divne sestre koji su na kontinuiranoj edukaciji, kako mi je rekla sestra pre neki dan, umrla sam od smeha, koje bre edukaciji, nemoj ono kao da me lažete, ne znate što su eukariote bre, ali edukacija kakva crna srpska medicina je ono dno, znaš kao. I, znači, mene samo knjižice koštaju nekih 100 evra mesečno i knjigovođe će da me košta 100 evra mesečno i ajde da kažem minimalno, pošto neću plaćati grejanje, ali ću da plaćam struju i vodu, možda me košta do 50 evra mesečno struje i voda u tom prostoru, znači ja ću svakog meseca da odvajam 250 evra, neću ih videti, kako ću da ih zaradim, to državu ne interesuje, a pritom treba da budemo likvidni i da pokrenemo proizvodnju. Šta će dalje da se dešava, to ćemo tek da vidimo, ali ja odustati neću. Da, za to vreme, znači mog paklenog trka, po državnim službama, kao i to, sretnu prijateljicu s kojom sam konkurisala i tu se izljubimo u PIO fondu, jer smo registrovali firme u istom danu, to je zapošljavale se u istom danu i ispadne da oni siroti i dalje čekaju šta je bilo u Razvojnoj agenciji Srbije. Čekalo se da se namesti ko će bude novi direktor da bi im lupio štambilj, to je pečat savorna rešenja. I dalje Sertić nije Sertić, misli se baš me briga ko je Sertić. Na kraju se čekalo i čekalo, oni su tek tamo početkom novembra, znači pre par dana su dobili rešenja i onda su ih zvali da potpišu ugovore i onda su ih zvali na mali koktel, što je najvažnije, jer je kao novembar, ima mesec i po dana do kraja godine preduzetništva, niko se pomerio nije, ali je bitno da je mali koktel, jer kod nas nikad ništa nije organizovano na vreme i kako treba i logično, znači prevrnula sam 2000 papira, srela 2500 ljudi na šalterima, da bi uradila 3 stvari koje sam mogla da uradim za 15 minuta preko kompjutera i preko nekih daleko lakših procedura, ali kako da opravdamo radna mesta svih tih administrativnih bubana, lakiranih, namanikiranih i ostalo, koji su tako preko veze ubačeni i to. I to ona stara firma kao fora, zašto više nema seksa po državnim firmama.
svi su rodbina, to je to. I da znam, ja sam gadna i bezobrazna i ono kao nevaspitana i sve ostalo, pričam istinu, znači zašto sam morala da puknem tolike pare i zašto ću da spucavam tolike pare da bi izdržavala celu tu bulumentu tih žena i muškaraca koji se lade tako na državnim jaslama, ali nema veze, kao ono, idemo dalje, ako ne bude funkcionisalo ovde, ići ću na neko drugo mesto, to je fakat, jer ja sam izgubila 20 godina svog života čekajući ono kao da se zamene jedni kao lopovi s drugim lopovima, trećim lopovima i ostalo, znači u jednom momentu ću puknem i ono kao ćao đaci. Ali dobro, kao, evo, sad se startuje konačno, i počinjem da pregovaram sa nekom marketinškom agencijom iz Amerike oko nastupa, radi se ovo, radi se ono, znači i da sam dobila pare od razvojne agencije, ja bi s tim parama mogla da se slikam, sad bi kupila tipa mašinu za pranje sudova, jer mi treba zbog pranja stakla, onda bi kupila još jedan laptop, pa bi kupila ono kao EOS Canon fotoaparat za nastup na ome, ovako ću ga kupiti i bez njih, i pare za proizvodnju ne bi dobila, a ovako ne mogu da dobijem pare za proizvodnju, jer čekam svoje pare koje su na apelacionom sudu, koji stoji, znači ja svoje rođene pare ne mogu da izvučem, jer se apelacioni sud razloči. Zašto stranci neće da uložu ovde zbog sudstva? Evo, kao sad jasno, ako povedete neki spor, ima da umrete 10 puta dok dobijete spor, to se spor ne reši, znači ne morate ni da dobijete, ali je bitno da se reši. Znači, čeka se apelacioni sud i sve, pokrenula sam kampanju na Fejsu, napravila sajt, to jest uradila na blogeru, uvezla template koji je jedan od najboljih templata za ovu godinu, naštelovala sve, na GoDaddy-u registrovala sajt, preparkirala sajt, unala parametre vamo, napravila stranu na Fejsu, sad će se radi Instagram, sad će se radi crowdfunding kampanja, radi se s tom, vidjet ću s tim Amerikancima da li mogu da pokrenem startup ono. I umeđu vremenu su popularni postali investicioni fondovi u Bugarskoj, a ne u Srbiji, i pametni Srbi su krenuli da jurišaju ka Bugarskoj da tamo predstavljaju svoje radove. Zašto se to dešava, to me jako zanima i to bi recimo bio zadatak Razvojne agencije Srbije da odgovori na ovo pitanje, zašto Srbi trče u Bugarsku i jurcaju na bugarske investicione fondove, ako su ovi naši daleko pametniji, spremni na vreme i daju pare tačno za ono što treba da daju, a ne za budalaštine. Eto, znači to je zaključak cele ove kilometarske priče koje je preživela svaka čast